Drugi svetski rat počeo je 1. septembra 1939. godine Hitlerovim napadom na Poljsku. Treći Rajh i njegovi saveznici uspeli su da u jednom trenutku pokore gotovo celu Evropu. Iznerviram demonstracijama 27. marta 1941. godine u Beogradu. Hitler kratkotrajnim aprilskim ratom pokorava i rasparčava Jugoslaviju. To su opasna vremena bila, bre, deca. Ne dao Bog nikad više da doživi Srbija ono što je doživjela, bila u to vreme. O stradanju i učešću Srba u okviru Drugog svetskog rata zna se puno toga, ali još uvek istoričari bacaju svetla na zatamljene stranice prošlosti. Pored nestanka više od milion sunarodnika i ogromnog razaranja, srpski narod je izjedala i nikada prevaziđena podela na četnike i partizane. I ta politika mnoge glave odgridla. Obe strane imaju svoju verziju istorije. Obe čak imaju i svoje istoričare, koji često u svom radu ne mogu da se otrgnu stegama ideologije koja im je bliža. Malo je živih svedoka tog vremena i učesnika u ratu ostalo do danas, a još manje onih koji su bili u borbi, a da pre i nakon Drugog svetskog rata nisu bili politički aktivni. Vitomir Miletić iz Bovna bio je u Partizanima 1944. i 1945. godine, kao mitraljezac uvek u prvim borbenim redovima. Radomir Anđelković iz Dravinja bio je pripadnik Ravnogorskog pokreta sve vreme rata, obaveštajac, kurir i učesnik u borbama Rasinskog odreda. Rođen sam 8. marta, pošto tako ga za 27. godine. Rođen sam ovde, u ovom dvorištu, u ovoj kući. Dobro, nije bila ta kuća, druga je bila, ali u tom dvorištu, ovde u Bovan. Kako ste proveli mladost, detinjstvo? Kažite nam nešto više. Čuvao sam, šta ću da ti pričam, čuvao sam svinje, čuvao sam ovce, sve do borbu dok sam otišao u rat. Rođen sam u selu Drvinje. Od oca Vicentija Miloradovića, on se prezivio, majka Leposova, dvojarsko prezime Matić. Koje godine, kad? 24. 15. marta. A gde ste proveli mladost i detinjstvo? Od 7. godine sam prešao na posinstvo tu. Ta tatka i ćerka umrla, izginuli svi u Prvi svjetski rat i ona me uzela, pošto majka mi mala. Ja sam 7. poreda, 9 deteta sam bili. I eto, došao sam tu, zvuđu familiju, terorisali me kako koji je stizeo. Kakav je bio život u Kraljevoj Jugoslaviji? Pa zavisi kako je koji si imao i onda su bile politike te, znaš, gazde su samo za imovinu, nisu gledali ni na pravdu ni ništa. A za moj račun ono nije bio život pod Kraljevinu Jugoslaviju. Prvo sam gdje se zameravao, pošto sam počeo da razmišljam o tome, bili su mnogo vojnici, vojsku su bili, bili su kaplari, a ja slušam sve ovi kad dođu iz vojsku, šta ljudi pričaju. I to sam mrzo, ne mogu da shvatim. I mrzo sam gdje. I tako sam to, znam da su uzimali porez, kad dođu tu, odveže ti kravu i vodi da li si ti stigo da platiš porez ili nesi, ili će da platiš, ali nesi mogao trenutno. Nesi platio porez, on ti uzima kravu, izvodi štalu i vodi za porez da ti naplati tamo. Kad ste vi otišli u rat i kako? Ja sam otišao u rat 10. oktobra, kada je bila opšta mobilizacija. Ali tu sam pogrešio, to je krivica bila dedina, tako da sam ja nadrljao strašno u tom ratu. Koje godine? 44.
1944. godine. Uvati me jedna trojka tu, pa me terali u školu. I tamo me napali partizani da idem sa njima. Ja sam pristao, rekao, molio bi im, baba mi jedna, rekao, stara, proleće je bilo u martu mesecu, nema drva, rekao, da, dobro, kaže, mi te pustim koliko treba, rekao, samo, mislim, iz vaše oči da iskočim, neće me nađeti. I oni knjigu donese i ime očeva, majkino i devojarsko, sve jedno je nosim, ti dosta 15 dana, rekao, dosta. Ali tu bio komandant u tem četnici. Koje to godine bilo? 44. Ne, a pre toga, kako ste otišli u rat pre toga, na početku rata? Pa tata me otišao. A gde ste bili od 41. do 44. Pa tu sam bio u lokalu, obavještajac, gde se nalaze partizani, gde javljao sam, vidim sa... A koje godine ste počeli da radite za... Za njih. Za kog ste počeli da radite 41. Pa ja od kraja sam za četnici bio. Kakav je osjećaj kad čovjek tako mlad ode u rat? Pa nije dobar. Nije dobar. Ja sam samo pre toga, možda mi je i to pomoglo nešto, kad su Rusi naišli ovde, a mi još ne smo bili otišli. E, tu su Rusi svrćali puno avlijatu i ja dam gi rakiju, Rusi vole rakiju, a da mi dadu da pucam. Sad mene volja što su ono da baš. I oni mi dadu onaj mašinger i ja tamo palim. Ono, ne beš ove zgrade, ne su imale tam. I ja to pucao sam onoliko koliko da se možda oslobodim. Pa znaš kako ratno stanje, moram da prilegneš. Nisam se plašao nikad ničega. I kažem, nisam zlači ni od deteta. Jednom sam pošao da kradem, da bostavam po čupanu što mi krala ta žena, pa sam iskućio onda na kapilu i nešto mi prozbori kod um. Ne mogu da ideš, kaže, će te vide, pa misli da kradeš, a ne da vršiš osvet. I ja sam prekinuo. A koji je tačno vaš zadatak bio u okviru jedinice gde ste bili? Tamo, u jedinicu. Ja u štabu stojim, kad treba da se ide, negde se nosi izveštaj, kao što nosio Kalabiću, i to take stvari da nosim. Kuril? Kuril. Za belu vodu kad sam išao iz Kruševca, dali mi konja kroz Kuklin kad sam išao 8 km. Ja rešao da ovo tu ne može, ubi me koji nema sedlo. Ja skinem pa vozim kada sam bio na pijac. Nišandžija imao za zadatak da deluje na svakom opasnom mestu. Puškomitraljezac, taj, imali su to više sorte, imali i ruski zvani direktori, to su, pa imali onda italijanske neke brede i sve, ali ja sam bio na te nemačke, na tog šarca nemačkog. Moj zadatak je bio gde god je najčvršće tamo da se probije. Gde god je bila ova mrtva straža da se zaštiti položaj, to su morali sve nišandžije, šarci da rade, izbacili ne, po kilometar ne izbaca ispred položaj, na primjer ovdje je položaj, i sad ispred položaj kilometar ne izbace dole, napred, i tamo postavimo, ako pođe, mi otvaramo vatru, što više da otvorimo vatru, da smetemo neprijatelja, da se vojska gore očitavi, jer zna se, neki drema, neki spava, u rovove. Eto, to je bila moja uloga. Borbe su bile opasne. Bio sam na Gračanicu ranjen. Evo tu taj vrat, tu gde je to isečeno i od ozgo na glavu. To me ranio minobacač ovima nemački na Gračanicu. Jer tačno me ocenili gdje sam ja bio. I tačno ga posadi pred mene na 2 metra. I kako on eksplodira, ona, znaš kako pada, ona se ne javlja. Ona je opasna granata, pišti, čuješ ga, kriješ se od njo. Ali ovo samo toliko učini i bap pred tebe. I kako pala pred mene, ona mene baci šarac preko mene i mene isprati i ja zaglušim sve. Da tako ne sam mogao.
da čujem za dva dana malte ne ništa. Možda me sad to neka i ova posledica što ne čujem, ali šta je da je to je. Koja je bila prva borba? Pa to bi bilo odmah to, kad sam se prijavio, odmah partizani napali. I odatle posle redom svaki dan smo bili. Je bila velika borba? Pa bile se trojka, bile velike borbe. Samo Travanša Suka čuvena, pa onda Slivovo ovamo, pa prvo spremamo kad su u Krušnici primili moderno ruže po tim međunarodnim dum-dum municiji, oni sve dali njima. Prostrana rana kad te ono pali. A je li bila neka posebno opasna situacija? Pa bivo, eto, ne znaš gde ćeš, ideš. Tad kad sam išao do podne, pratim i Mirko da idem da vidim tamo gde je stupila vojska toga Kabića. Ja sad dignem se, prašao sam pravo da idem. Magla, ne vidi se ništa. Vaške male gomila, to se zruji, samo oznoji se čovjek. Postojim posle sat vremena, došao sam na isto mesto. Tri put napravim krug i to namoravam dim da javim da nisam ovo izvršen zadatak, ko potegnem što ja ću ubijem Mirka toga i gotovo. Glava za glavu. Ali naiđoše se dve žene u vodenicu bile, mlin. Rekao, ima selo tu, kaže ima. Hajte vi napred. I one kretoše napred, ja za njima i iz one magle čovjek stoji. Kaže, stali smo, nije ti, kaže, onaj tamo. I onda ja poznam po glasu, naši bili iz naše godine. I tad se ja i minobatačka četa bila. I tad nisam mogao da izvršim taj zadatak na vreme. Na što ste posebno ponosni? Za borbu. Pa eto, tu mogu da kažem da sam najponosan bio u taj Jasenovački logor, jer sam ja dva nabacao bombe na dva bunkera. To smatram sebi svoj uspeh i ja sam zato dobio medalju, pohvalnicu i sve to. I to mi je bilo što sam zaštitio taj srpski narod. I onda sam posle produžio tamo i dalje borbu dok smo to očistili. Dobiju izveštaj, izvidjači naši izveštavaju da počinju klanje sa ovu logor, naročito decu. Imalo je jedno 3000 deteta su bili u jednom logoru. Deca, mrščevo, koske, samo da te strada ga gledaš. I šta ćemo mi, dogovorimo se sami za svoj račun s komandira čete i vodnici i uznemo i prokopamo prugu ispod kao tunel na tri mesta i mi njih pretupamo i prođemo tu odjedan put, izvršimo juriš i isminiramo onija bunkeri njihovi i zauznemo mi taj deo i sjurimo se brzo do. To ti skraćeno pričam, kako je to bilo. I onda siđemo dole i onda smo zaustavili to klanje. Jedna nam pobeže, žene su dve klale. Jedna nam pobeže, mamu gujebem. Nije mogla da pobegne, ona skočila u Savu. Ali mi smo je ubili od ovuda kad smo pucali. Uglavnom poginula, a jednu smo uvatili živu. I s njoj šta je sve rađeno. Da ti ne pričam. Gde ste vi od 41. do 44. na kojim ste sve teritorijama bili kad je? Pa tu smo držali do Stalaća, tamo to živio Kuro, tu smo bili. Posle držano Šljigovac, tri sestrice i gore smo bili. Onda cela župa do Kopavnika tamo, Trstenik, Medveđa, tamo smo vodili feku svoga feku Dapčeća. Partanske kose, tu on prešao, bio tu su izginuli mnogi. A koja je to jedinica? Peke Dapčeću. Ne, vaša, vi u kojoj ste bili? Pa ja sam bio kod Mirka Tomaševića. Je li imalo neko ime, taj odred i to? Pa, Rasinska brigada ta. Da. On je bio na tu Rasinsku, posle bit je primio, a on je grupa brigada, na tri brigade bio.
taj čovjek je, da kažem, ja nisam vidio boljeg borca, on nije legao u borbu nigde. Dupki je išao, kušom ga nije teo. Ali nije, ne snima se, to nije sa ženske, razgovarao samo službeno. Dobro, a koja je ratna akcija u kojoj ste vi učestvovali na vas ostavila najveći utisak? Pa sve su za mene bile loše, utisci ti. Ne može, gdje se god stao, ja moram da jem dupke, oni liže u rovu. I mora se paziš i sve to, da se prilagodiš sve. Da... Ja sam kao kuril bio, štab nosim, izvrteo sam uz do, pa sam napravio čepa, zavijem fišek i zavučem u štab, a uz do onaj čep za prljac i idem. Kad me pretrese, nema ništa, ali ja tamo moram da nesem. Snalazio sam se. I šume iz bunkera kad sam bio, dolazim iz planine, ja okrenem cokole naopako, idem ka kuće, a traga ostaje tamo. Tu dođem, zase da me čeka, tu moj komšija četvorica. Ne smog da uznem leba, ja da više čoveka tamo ne dozvoljavam i sove, slaju kući, kući dolazi ona čas. I eto, patio sam muke, kažem. A da li je bila neka situacija izuzetno opasna na vas, da ste, za vas, da ste ranjeni, da ste povređeni? Nisam ranjavan, nisam u duši zvojavan. Padale su mine blizu, ali kažem, nisam u toj situaciji bio nikad. Nisam se ni plašio, duše, znam da jednom čovjek se rodi i mora da gine. Koliko ste vremena proveli na Zidanom mostu? Pa, 3 dana smo bili tu. Vi? Ja sam bio šta tu. Šta ste se vidjeli, šta se dešavalo? Ništa, nigo, ne sam drugo video, samo sam do video tamo gdje sam ja zasedao. Moj zadatak bio tu da štitim taj most, to je železnički most bio, ali morao sam da ga štitim, ja tu sam postavljen. Vojnik, znaš kako je, što ti se naredi, to je. I onda kaže što pođe ima da ubiješ. A s druge strane od tuda dolazili su ti vezani Belorusi. Prvo su došli Hrvati, Ustaše. E, tu su gi smeli za jedno 3 dana, tu su gi smeli kao smetlu. Koliko ljudi? Molim? Koliki broj ljudi? Pa, ja ne znam da ne preteram, ali više od 1000 su tu pobijeni. I dođe odjedan put, čuje se... Je li bilo četnika? Nije četnika, tu bilo nigdje. U to vreme čuje se vesti, komorđijska vesti, što kaže, da ovaj... Tito otišao kod ovoga Pavle papu njihovog i da je sklopio s njime ugovor i papa ga blagoslovio da oni ne budu više tri i oprostio ga život i tako je to bilo. To je se tačno znalo posle i vojska je reagovala to na to strašno. A da li ste čuli za Zidani most u Sloveniji? Čuo sam. Šta znate o tom? Pa tu su tu i zarobljenici, tu dotarani sve. Tu su poubijani. Tu velike grobnje. Samo kažem, taj voz kad je došao, te prepodelili da ne može na jednu grobnicu da stane tu. I odatle su to mi čovjek pričao da su podelili i otišli jedan preživao. Kako će ovo što u Jasenovac preživeli ima. I tako to. Desi su. I on mene kaže, spremaj se, idemo da vatamo živi Nemci uveče. Idemo tamo, ne interesuje njega ništa, ti moraš da dovedeš živoga Nemca. A ja se mislim, zar on bre ratovao od Moskvu, došao od ovde i sad ću ja da uvatim živoga Nemca, balavac. Ali moraš ništa. Tako neko vreme, stalno on mene, a on dođe, ja znam. Miletić izlazi, ja si odmah dinem tamo. I tamo koliko on da, 3, 4, idemo tamo, pekljamo, vrnemo se. Kad ćemo mi duvatimo Nemca, dete moje. Jednog dana on mene pita, kaže, koliko si put bio ti u akciju tamo,
Rekao, koliko god ste me puta odredili, ja sam Miša. Ne si ti, kaže, borac za ovaj, za ovaj socijalizam, kaže, ti si borac za četnik. Kad mi reče, dete, more, rekao ću te, ja složim tebe. Prva borba ti je. To je bilo tu ispred Straževac gdje sam bio ranjen od to. Nije to rana bila velika, ne sam ja u tu ranu ni mareo. Sutra dan, isti je, samo sad ti ne vidiš, ovaj, isti ovaj naš Ljiljač, takvo brdo, iznad Gračanicu, takvo sve teren, idemo mi u napad. I ja se snavim pod jedan sklad, tako, nabacaš oni bombe, ono, sam si skrstil ovak. Kad ja pogledam pred mene, nanče mu jebem, a on na 10 metra pred mene. Neće mi pobegne šta. Ali jedan moj, odavde moj seljak i nekakav mi brat, ide pored njega, blizu. I men pade na pamet, reko neće više. I ja, Rafali, kako sam ja pucao u njih, ja ranim i ovoga mojega seljaka i ranim i njega, ali njemu otkinem ruku. Komesaru. Komesaru. Da li ima neki događaj iz Drugog svjetskog rata na koji ste posebno ponosni da ste nešto dobro uradili? Ja da sam uradio. Pa eto, nisam tužio nikoga. Sklanjao sam se od svakoga. I eto, nisam imao perspektive da školujem sina. Zbog toga sam bio u neprijateljskim redovima. I onda šta ćeš? Sutra teroristali komšije samo da zbog imovine izgubim glavu. A da li ima neki događaj koji se desio, ne možda da ste ga vi uradili, nego neko od vaših saboraca, da se vi stidite toga? Pa ne bih rekao, to je politika, što se kaže, četnici klali. Ja znam, jedan naš je izdao na Rasinski most, kad su partizani teli Mirka Tomaševića dovati da nije dete, neko malo uzu naruče i on u pidžame, i oni mu komandovali stoj, kaže, stance, drugovi, palite kuće, ja iznesem dete. I on tad se izvukao, bio blokiran. E toga posle izgaglo je Miroslav neki bio, osudiše ga na smrt četnici i postrojiše brigadu i iskopali mu rakuju i ga streljuju, vezuju mu oči. On kuka tamo da kupi kolanic i mitoljez da bili oružje. Tim je stanu čerke dve, imam da šta znam. Kaže, mnoga deca su siročići ostali, ti si napravili, strelja se ga tu. Oni ga streljaju, nisu ga klali. Tu dve ženske su zaklane. Čovjek ima događaj iz Niša koje slušao kad je to klana, nisu, kaže, partizani poklali. Zato što ta jedna što je bila lična, ona je tu drugovala desanku, ona radila za partizane. I sada, a otišla za rodički kolibu u Jastrebac, odrešila četničkog sina. I mališa taj zlomnice stigao da ga strelja, pitao kojeg odrešio, kaže, ja sam došao ga streljen. E, kaže, prvo ubij mene, pa tad njega. E sad posumnjano da ona radi na dve strane i zato su njih partizani. Taj što dvojica su živi, kod koje je rekao taj, bio neki ordenac kuril za Obiliću iz Niša. Išao. I posmatrao jednu brzo završiša i jedna se borila. Tu na početku u Brnik, ja znam, odmah sutra majka našla gdje su poklane. Jeste vi to gledali? Gledao sam te žrtve, a inače nisam... A ste bili nekad u nekoj situaciji da prisustvujete nekom takvom činu da neko bude streljan, pogubljen i tako da? Pa kad smo blokirali lovnicu u Buce, tu zarobljeni bili 9 njih. Tu mi prijatelj jedan zarobljen i taj četnik glavni što je čuveni Milet bio, on mene kaže, pobegni pošti kuril, će da budne streljanje na čas, kaže, ako te odredi, znam da ne može da podnosiš to. Ja sam tada iskočio na teren i njih pobili, a koji je pobio, ne znam. Pa četnici je streljali, znaš što su tu držali oni partizani u lovnicu kad je bilo. Da li ste vi možda neki ratni trofej osvojili, sačuvali do današnjih dana?
Nemam ništa, sam mi žao za kokarda od manista što je građena, pa sam je morao skinem i tamo postavio Mirkova puška i dvogled stala kod mene. Ali bacio sam tamo, našli moji seljaci tu na priču mi. Dvogled sam uspio, zidao sam tamo, posle odavde jedan otišao i donao mi ga. Uzeše ga u šumu. Nemam nikakve trofeje, ništa. Kakva je bila uloga četnika u Drugom svjetskom ratu? A oni su se borili tobože za kralja i otažbinu. Ali su, čini mi se, mnogo pogrešili. Jer najgore im je bilo što su imali parolu ubićemo, zaklaćemo koji sa nama neće. E to je bilo najveće i to je narod odvratilo od njihovih. Drugo, što su oni imali, eto, kažem ti kao što se desilo mene i nije ih, ljudima se dešavalo, tukli su ljudi, uzimali sve što im trebalo, i hleba i bez hleba i sve su oni to radili, to javno radili, nisu to da malo skriveno bude. A partizani su u to vreme sve bili bolji, pa su samo, kaže, leba i luka. Pa dođu i šumu od tud, pa kaže, samo leba i luka. Da im bude dobro. I tako je narod klimnuo na partizansku stranu i tako se. Pa oni se, to je jugoslovenska vojska bila pod tom, a posle oni proglasili zbog Koste Prećanca toga četnika, što je on Solunac bio. I ovo je sve pod jugoslovensku vojsku bilo, taj Keserović, on je prvi bio na Bugarsku granicu, njegov korpus bio tamo. On je iz Kruševca tu. Dragutin Keserović. Kakva je njihova uloga bila uopšte u ratu? Se borili protiv Nemaca? Protiv Nemaca se borili. Znači, on je pobio u Kruševcu kada je to bilo z njegovog. Vojska pobila Nemce kad streljali te cigane i to. I tamo se sad još pojavljuje tu popravni dom, pa tu iz mog sela jedan čuvar što ima. A i znam kad smo bili mi posle mobilisani, stražara napada neka nevidljiva sila. I sad, kaže, po tri stražara krivi se nešto i izlazi pred njih. Tu, eto, žrtvo neki zakopan živ, povampirio se, verovatno, šta znam. A kakva je bila uloga partizana? Pa šta znam, oni se, evo ti vidiš sam kako, oni su držali to, tu mafiju kod njih, to sve bili gangsteri prije, taj Mađa, Krana, Pulja, on Sarac bio tu po Kruševcu, nisu imali ništa, eto, da ide proletarski taj život i eto ti. A kakva je bila uloga partizana? Pa što bliže, da, što više da privuču narod. I eto, ti kažem, ne tražimo leba, ne tražimo ništa drugo, samo leba i luka. A posle junci. A da li ste vi učestvovali u borbama protiv četnika? Protiv četnika? Ne. Jednom sam samo, ali to je vrlo na kratko bilo, tamo isto u Bosnu, a to su bili bosanski četnici. Inače, ja sa četnicima nikada nisam bio u borbi. A da ti kažem da sam bio, sve što bi mi došlo na nišan, ne bi mi se izmaklo. Ne bi, jer tako sam gi mrzo i danas gi mrzim, mrzim gi ideju njihovu kako su mogli da budu protiv svog naroda onako. Šta bre, si ti kriv noćas, sam dođi zakoljete kao neku stoku. I oni išli zaklali Bucika doktora u Aleksinac. Napili se, napili kao ćuskije. Trebali još nekoga da zakolju, ali napili se mora, šta li je Bemnige, šta je bilo. I došli su oni od ozdo, a ja sam bio tamo kod Pojatu, kod ovce. I sad ja se skrivam od njih, premda ga i poznajem, ali oni mene ne poznaju, ali oni pijani. A vozi ga jedan čovek sa dva beli konja. Neće oni da se voze šareno, belci konji da ga voze. I oni se vraćaju i raspucali se pijani, pucaju majku i oca, psuju što ne su mogli da nađu toga da ga zakolju. Javno. Pa koja je to vojska, bre? Ko se češće borio sa Nemcima, vi ili oni?
Pa izbjegavali smo mi, oni, znate, Ustaš pređe iz Hrvatske i ubije jednog Nemca, on je ubio 100 Srbina, nije Nemca. I ovi su ubivali da samo ginu Srbi. A ovi izbjegavali naše, tad je Keselić samo kad je to napao Nemci i pobio, onda odmah da bila streljano gori više, izbjegavali smo da se s njima bijemo. Nisu ni oni nas napadali, nismo mi ni. Ali ste vi učestvovali u borbama protiv partizana? Pa jesmo, kako nismo. Kako su izgledale te borbe? Pa eto ti, oni viču ura, napadaju nas. Većinom su oni napadali, mi smo jedino napali na Trnavačku čuku kad je proboj bio. A oni su su napadali nas. A su su i gubili. A šta vi mislite o generalu Draži Mihajloviću? Šta imam da mislim? On je vođa. Što znači sve ovo loše što smo ispričali, to je njihovo delo. Zar on to nije mogo? Čudi me da on ne zna šta mu radi vojska. Da on ne zna da oni kolju. Ko je dao prvu parolu? Ubićemo, zaklaćemo, koji sa nama neće. Znači Draža. I onda šta imam da mislim od njega? Najveća tipčina. On nije zlačinio. Ne možeš ti komandoš ovo što sad kaže tvoja jedinica, ti si naredio da se vodi borba. Ali nisi mogao da kažeš onem koliko dubije šta da radi. A ta, ti se sudiš posle kao on što je suđen. Mi smo koliko pilota u župu engleski uvatili kad bombardovali Rumuniju, pa ošteten i sad begao kod nas da ga ne vate partizani i ovi gde Nemci. I kad je bilo, mi ga povatamo, zapali cigaru, vojnik, samo dva dima i baci zamo, vojnik potroši dužno, on izgazi iz mrlje. Ali njihovi piloti, crnci, on i on izmrlja celu paklicu da je, neće da poceni onoga. A nema gora nacija od Engleza. Zašto? U svemu. Četnici, kaže, nisu mogli se bore protiv četiri sile. Hitlera, Muselina, Čerčila i Staljina. Oni su bili i Dimitrova, ovoga bugarskoga. Oni su bili svi. A o Titu? Pa čini mi se koliko je bilo šta, ipak je mnogo bolje bilo. Da jeste, on je malo ugrozio Srbiji. Srpsku republiku, naročito na Srbi. Ali možda je tako i moglo, i moralo da bude. Ali ipak nam bilo bolje nego ovo. Tu ima i on neke greške koje trebalo da se isprave, ali tu je veća vlas. Nije on komandovao sve. Nije on mogao, on nije, njegova partija dok je bila ipak bolja za život i dok je slobodan nego vi sada, što ja onako otvaram. Ali nije on radio iz svoje glave, nego nije on znao zdravinje ko je šta. Nego tu su bili, oni janičari Turci su bili gori nego pravi Turci. I onda kad se ovaj terak tužite, onda šta imaš da se žališ kome? A što uopšte mislite o Titu? Da li je on pozitivna ili negativna ličnost? Pa za mene, da ti kažem, bio negativno što je radio, eto, izdavao, eto, sa Rusima izdao njih, informirao kad je bio sabornici najbolje satario na Goli otok. Oni su tamo, Kijerina kad je zidala te gradove, on je tamo grnu muku, sve ruke pokidane bili, grni narod stradao na more. Goli otok, tamo samo krš i kamen bio. I to mu nije dobro bilo, ali sad možda ga Bog natero da muči narode, šta znam. Da li mislite da je sukob partizana i četnika bio istorijska greška i da li je mogao da se izbegne taj sukob? Pa istorijska greška jeste da nije da su oni dvojica bili pametni, Tito i Draža, onda se samo na taj način moglo izbegne. Inače, na drugi način nije moglo nikako. Oni su izdali u Kruševac to, 1941. pa su u Užicu izdali, odatle se razdvojili. A bili u saradnju sa četnicima. Je moglo drugačije? Pa
Pa moglo, da su pristupili, moglo. Ne bi narod izginuo ovoliko. I onda... Da li moglo da se izbegnete? Pa moglo, nego eto, đavo kad uđe unu, tamo đavo komandovao. Da li ste vi, posle rata, pričali nekad s nekim od četnika ovako, kao sa što pričate sam? Pričao sam sa jednim četnikom, on je bio original četnik, to je neki, da ti sad kažem, ja sam posle toga radio na rudnik, kad sam došao iz borbu, ali sam bio tamo mašinovođa neki. I neki zvani Begoš, od Svetozareva je rodom, i on je bio majstor tamo, i onda, ali se skrivao bio. I dokle ga su otkrio, onda je i on uhapšen bio tad, ali tako se nazgodilo da sam ja tamo počeo da učim taj zanat, pa kod njega sam otišao. Razgovarali smo s njega, ali nikad nije teo da se upusti. Rekao, bre, si zaklao nekoga? Ma, ajde bre, nemoj se mlatiš, kaže. Pa svi li četnici morali da zakolju neko. Moramo da lažeš, ako ja zezam ga, znaš. Rekao, mene ubije da reku, u sobu što tera mi ženu da mu zakopče košulju, ubi me džabe. A to budala, kaže, neka nikad nije teo da kaže nešto onako. Pa jesam, ali tu malo tih bilo aktivnih odavde. Tu jedan je živ, dvojica njih koji su bili u Partizani još živi, jedan moje godište, ali on mu pošlapeo. Oni su mučili narod tu, za ovako vreme, ono, radili sve i svašta. I eto ti, nisam bio nikad, ja sam sarađivao sa svima i posle i prije. Čovjek, majka rani sina 20 godina, treba ga ubijem sad zašto za ništa. Za tuđi interes. A da li biste danas, recimo, kad bismo mi organizovali taj susret, da li biste pristali da popijete piće s nekim od partizana, koji je još uvek tako vitalan kao vi? Bi sa svakim čovjekom razgovarao i pričao mu, ako mu ne valja, šta mu ne valja? Što da neću? Šta biste ga pitali? Ja da pitam njega? No, šta ću ga pitam kad ja znam sve šta je njihova ideja bila. Kad sam znao, kad ih pogledam šta misle. I nemam šta da ga pitam. Sada onako, on mi sigurno ne bi teo ispričao onu tačno njihovu ideju. A šta misliš, šta bi on vas pitao? E sad to ja ne znam. Šta bi on mene pitao? A što god hoće da mi pita, će da mu sve kažem onu istinu i pravicu. Pa eto pitao bi vas kakva ideja bila njihova. Oni pod tuđu komandu bili, šta je zavaran narod bio. I eto ti. Oni su čak i partizani sekli jabuku, pa tamo petokraka se pojavi u jabuku. I kaže, mi pobeda naš. A kad bi sad počeo rat, ne daj Bože, da, ne daj Bože. A da ste vi, kad bi se moglo, bili mladi kao tad, kao što ste bili, da, da li biste opet otišli u borbu? Pa ne bi dobrovoljno nigde. Mene je sin bio u Hrvatsku, ozač. Tamo je ratovo stupili. Posle ovaj mlađi unuk bio vozač ovema oficirima, tamo kad je bilo ovo po Kosovu. Tu vozio neki generali ovamo. I dva unuka imam tu, i dva paronuka. A iz prvog braka imam i šukun unuci tamo. Znači ne biste ponovo nikako? Pa ne bi. Gde da ideš, da sad ideš neko me? Pomogneš da napravi kuću, posle sin za jebe. Neće što bom kaže, nisi u pravu. U rat. Pa jedino ako moraš samo. Inače, nikako onako. Ali kad ti nešto dojadi, kad ti dojadi nešto, ja bi otišao. Ja biste nešto promenili da možete? Po, šta bi bilo da bi bilo, to bi se videlo. Jer to ne odlučujem samo ja, nego to odlučuje uvek većina. Da li ili ne. A koja je vaša poruka mladim ljudima u Srbiji danas? Pa da ne čini zla, da postoji Boga, Božja sila postoji. E sad, ne može da ukrade, ne može da laže,
neka radim se muči, nek živi. Što da ja ubijem tebe da živim bolje, kao što se to dešava. Ali evo ti stradaju familije sada. Uzeti čovjeku život za pare, ja to me nikad nije navuklo da to uradim. Ali hvala Bogu da sam to radio, ne bi imao ovo što imam danas. Šta bi imao da im kažem, mogu bi da im kažem i da im preporučim da budu dobri, da budu mirni i da ne izazivaju nikakve provokacije i naravno da se druže, da rade, da radom, ako nema rad, nema ništa. To su opasna vremena bila, bre, deca. Ne dao Bog nikad više da doživi Srbija ono što je doživjela, bila u to vreme. Ta politika mnoge glave odgrizla.